To se rasteže u pravcu istok-zapad. Ljubi ga majka. Možeš i ti isto. Vidjet će se u toku snimka. Ko gleda znaće. Čekaj, dobro jutro, vidi sada, vidi sada. Vidimo, gledamo sada i još ljudi ne znaju o čemu se radi ovdje, ali... Ljudi ne znaju o čemu se radi. To se rasteže u pravcu istok-zapad i kreće. Wow! Oooooooo. Istok-zapad. Sever, jug. Nema veze. Nisu kao one niške na buvljak, ali nema veze. Tako je. Hoćeš da nam kažeš povodom čega je sada sve ovo? Ovo je povodom skupljanja doručka. Šalim se. Ljudi, treba nam snaga da bi danas isterali ceo dan do kraja. Prema tome, pa šta bolje od uštipka. Odnosno mekika, odnosno nešto između. Razvučeni štipci. Odnosno nešto između i danas slavimo. Sin mi ide u vojsku, jebe mu čudo. Jebe mu čudo. Ljubi ga majka. Nemoj više, ajde begaj. Dobro. Ljubi ga majka. Dakle, eto, čuli ste, naš brat Miša ide u vojsku, u Nišu će biti. Eto, ko gleda znaće, mislim sad znate, da izađem na sunce. A ovo danas što vidite iza mene, ovi motori, pa ovi stolovi, sve ćete vi to da vidite, to je povodom ispraćaja u vojsku našeg Miška. Povodom čega je sve ovo? Ajde, Maja, nešto malo objasnila ako možeš i ti isto. Vidjet će se u toku snimka. Dobar dan. Dobro, ako si tako rekao, moco, tako će i biti. Naš Ivan. Vidi ovo. Čekaj. Živjeli. Čekaj, sa levom da se prikrstio, stani. Znali. Ovo je naš Miša, ali ne znam da li je to onaj isti Miša što je bio do skoro. Ne, okreni se. Pratite snimak, Ivana znate, Mocu ste viđali, malo manje, Ivana malo više. A polako, upoznat ćemo se svi i pravit ćemo razne snimke i tako. Ćao, društvo. Nemoj mene da gledaš ništa. Aj. Pa nemoj ti da nas sviraš, gotovo. A? Ti sviraš? Viki, samo da proverim, jer su krenule suzice da padaju. Ma jok bre, ne osjećamo mi ništa. A? Ma kakvi ništa, nama nije. Ne, to.
A To hoćeš ja da i pozdraviš Maja. drugare na YouTube? To ja i Maja Atomski mrav sada ne kreće u akciju sa pravljena roštilja. Atomski mrav se danas ne lozi, ali pravi roštilj. Čuli ste atomski mrav? Atomski mrav danas pravi roštilj. Danas ne kreće nigde. A evo stiže nama i polako uživo muzika. Dobar dan! Pozdrav! Srećno veselje! Bravo! Ja sam Brana! Bravo, Duki. Ćao! Gde si? Pozdrav Gagi! Gde si? Šta se radi na estradi? Zdravo, zdravo. Struju možeš tu uzmeš, imaš ovdje struju. Ajme ovdje. Ajme i tu ona. Krasnice moj. Halo. Gdje je Gagi, bre? Stigo da... Gagi došao? Nemam pojma. Gdje si Gačao? Nismo ga vidjeli. Sve vrate? Što je? Kako ruku? Dobre, Moco.
da ti se nađe. Da te Bog čuva junačka sreća Evo ovdje se polako priprema. Ugalj se razgori. Ovako. Ovdje nešto malo mesnato. I kobasičkice, čekajte. Ovako. Uj. Otro! Njega moram polako.
Zasłużyli
Šta ćeš da mu zanat ukradiš? Ivane, lica smo gladni. Češ da stavim krilca reći? Ne. Ne još. Krilca na kraju. Okej. Šta ja kažem, drugari, ispraćaj našeg brata u vojsku, veselo, kao što možete da vidite sami. Naravno, uživajte do kraja videa, specijalni video za našeg Miška koji ide u vojsku. Uživajte. Sam kupili danas na ovaj dan. Stihije. Kada jedan bio nekad mali, kad je držao pušku, kad je puška bila visoka kao avion, odlučio da dobro ide u vojsku, u srpsku vojsku. I drago mi što se danas prisutni sa nama, da ga on će za meni ljudi već ovdje dole. Valjda će se zapisati. Ja vam se zahvaljujem što smo se okupili, da ga ispratimo koliko toliko, eto, da zasvira nešto njegovu čast, da mu stavi tatinu tradiciju u Paganskoj brigadi. Sitno, Jej! kad se vratiš, neće ti sve ostalo. Jej! Epa, moću brate, predsjednice, poštovani roditelji, Majo, Miško, brate, ovako strane boli, htio bih da pozorim konkretno čekanje. Već, i htio bih evo nešto sa naše strane, ovako skromno da ti uručimo, da imaš, co mi ti vidim. Dragi gosti, također idemo dalje, pa uživajte. Da.